Ako te izgubim, neka svi plaču. Neka i Bog plače sa nama, ako potone ono što je plovilo godinama. Ako te izgubim, izgubit ću i tebe i sebe. Život će trajati tek tako, za moju tugu saznaće svako. Ako te izgubim, ostaću zauvek sama, plašim se toga, moram da priznam. Nešto se ljulja, nešto čudno predosećam. Kraj je blizu, to znam, borim se, ali uzalud ja to ne dam. Ako te izgubim, to znači da te izgubiti neću, makar još malo. Živeću za ono što je ostalo.